Deca ulice su gosti Beogradske hronike zapravo. Oni će narednih dana fotografisati delove njihove svakodnevnice. Mirko Ondrik i Dragana Jovanović su večeras sa nama. Dobro večer. Dobro večer. Bilo je, naravno, i želja naša, a i obećanje da će sa nama biti mnogo više dece. No, Dragana, što nam nisu došla ostala deca? Pa imali su obaveze koje su iskrsle. Mi smo sada mnogo vredni, tako da imamo jako puno aktivnosti i puno obaveza. Ali to je samo jedan razlog više da vam sledeći put ponovo dođem. Da. Namjerno sam htjela da to pitam i pitam zato što znam da postoji jedan dobar razlog zašto oni nisu s nama ovdje, da se radi, da je u stvari reč o nekom poslu, o nekim poslovima i onda to mi se jako dopalo i zato sam htjela da to negdje pohvalimo. Ali sa nama je čovek koji dostojno će zapravo ispričati ovu celu našu priču, odnosno priču koja je započela kako? Otkud ti sa fotoaparatom u ruci, odnosno mobilnim telefonom? Ja sam bio na, kako se već... Na radionici, da naučim kako trebam da fotografišem i da slikam. Mnogo mi je bilo super tamo, kako drugo da objasnim. Imam dosta drugara, prijatelja, nastavnica je okej. Nastavnica je okej, svakako. Čekaj, to je bilo zbog nastavnice ili kako? Je li to bilo tako jednostavno da nije tako teško zapravo bilo shvatiti celu priču? A sigurno sam da si to fotografisao i ranije nešto mobilno. Jesam i ranije, imam i ja svoj telefon, ali nije toliko teško, ali dosta stvari sam naučio kod čika Dragana, kako trebam da izrostrim sliku, kako trebam da slikam, kako da namestim, da bude malo boja slika, da uhvatim. Dobro, zapravo da kažemo mi tačno kako je sve počelo i šta je zapravo želja vaša i radionice kao takve, pa ćemo opet malo da razgovaramo. Sve je počelo zapravo sa Čika Draganom i Čika Željkom, to su naši fotografi. Evo sad ih vidimo. Da, iz asocijacije fotografskih autora, evo i sada nas fotografišu. I mi smo imali, znači ideja projekta je da mladi ljudi koji su već aktivni kroz prodaju magazina Lice ulice, što je prilika za njih i da negde zarade svoju platicu, da nekako prikažemo kako izgleda njihov radni dan kada prodaju magazin, ali i sve drugo što se u njihovom životu dešava. U pitanju su mladi koji žive i ili rade na ulici i koji se međusobno druže i učestvuju možda i u nekim aktivnostima za koje prosto ne bismo pretpostavili. Oni se bave hip-hopom i plesom i dolaze redovno u naše svratište za decu ulice, brinu o svojim mlađim sestrama i braći, tako da imaju zapravo jedan vrlo produktivan i onako kompletan život. I nama jeste ideja da oni imaju što kompletnije dane i da što manje vremena provode na ulici. Sad, Mirko, moram da te pitam, pošto znam da su pale prve fotografije, šta je to što si ti slikao? Šta je to što tebe okupira? Koji su to detalji koje bi ti baš hteo da zabeležiš mobilnim telefonom i da to podeliš kad dođeš i vidiš svoje drugare? Ja bi najviše slikao ono kad odem u selu, kod mojih u selu. Tamo ima dosta starih kuća, životinja, ima dosta nekih raznih stvari koje bi mogao da slikam, koje su interesantne. I to si već počeo da fotografišeš, jer to već postoji na mobilnom telefonu? Imam kod sebe na mobilnom telefonu. Je li to bilo dovoljno oštro? Šta kaže Čika Dragan? Je li ima neku primjedbu na te prve fotografije? Ne, nisam sad Čika Draganom telefonom slikom, nego sa svojim. Šalim se ja. Ali ono što meni je interesantno, pretpostavljam već se družiš sa svojim prijateljima u radionici, oko iste priče ste se skupili. Šta kažu tvoji drugovi? Šta je njima zanimljivo? Šta oni vide? Šta su oni pokazali kao neku temu ili nešto što su oni negde fotografisali? Pa oni imaju dosta fotografije, slike ima dosta kod njih. Oni imaju baš lepe, dobre slike koje su slikali. Šta je lepa, dobra slika, Mirko? Šta je ta lepa, dobra slika? Kako da objasnim? To je lepo